Eto, ljudi, ki danas se nezdravo hranimo. Je li tako, Boga? Da. Evo, gledajte, kaj smo sve naručili. I to je to. Eto. Dobrodošli na naš novi video. Kao što vidite, ispred nas je McDonald's. Večera McDonald's večera. Da. Da, baš nam je super, lijepo se zdravo hrani. Tu je jedan... Dobro, samo smanjim. Jedna Big Tasty, ova bože, jedna mikro tortilja. Jedan Big Tasty. I to double. Ček. Sve smo popotkali. Kako bi to neki ono... Mukbenkovi, ono, ova, vidite. Njama. Jedan, ovaj, McNuggetsi i jedan chicken box, jedna kola Fanta i ledeni čaj. I pomfri, evo, da uzmem, evo tebi ovo, izvolim. Samo moramo otkriti šta je šta. Tiho. Mislim da bi ovo bila kola. Ivan spava, pa onda moramo biti... Ovo bi mislim bila... Ledeni čaj, ovo je tu ti je bre, je Fanta. Ovo je Fanta, ovo ti je kola, ovo ti je... Ovo ti je ledeni čaj. Jer ledeni čaj mislim da je... Onda on dvije Fante naručio. I on je Fanta, on je Fantaš. Pa dobro, ne znam. Ovo je ledeni čaj. Dobro. A šta si ti htjela? Ja sam Fanta naručila. Dobro. Koliko, kaj je ovo Coca-Cola? Evo ljudi, ovo je ledeni čaj, sjeti pomirica. Da sam ja uzao. Fuzica. Pompiriće. Cura, ajmo ga valite. Od tada je ovo na... Nakon današnjeg safta, radili smo saft sa rižotom. Tako je. Ovaj. I onda razmišljamo šta ćemo za večeru, pošto mi je ovo zadnja noć. Tu sutra pičim doma. Ovaj. Pa razmišljamo šta ćemo mi, kaj to. Kako bi to mogli, je li to čiz ili... Nešto, neko sranje. Ovaj. Evo ti pa si malo maži. Če, kak se ovo otvori, čuje? Strgaš. A tvoja se samo pikne u lupu. To je tako dobro. Ajmo se zdravo. Da vidimo ovo. Ovo je čipo. Bilo je pravo. Kaj je ovo sir, baš da vidi, je li ovo sir ili nešto? Ajmo što je. Ljubio sam ga dva, tri moda. Kaj se za sto počastio? Aha, mogu računa što se počastio sam. Eto, ljudi, McDonald's. Kad nećete biti sponzori, mi ćemo vam namjerno snimati ovakve videe. Tako da... A sad pazite ovo. Vidite ovu mrcinu. Vidite ovo. To ti je kornica. Double. Tako je. Kako svi ono influenceri sa tim Mac, sa tim mukbankovima, znači ono, yes. Spice, znaš ono. Evo vidite ovaj komad. Na nešto me jako dobro posjeća. Mrceno prvezno. Ajde da vidimo double.
Kako? Evo je što me sve posebno čeka žeđ. Ne brinim, budemo spojili nekakav slavu. Ljudi, ova je prezidna. Neki bi mi ljudi kukali kad ne brinim. Eto, tako mi je bilo znamo dana ove nedomanjske zahvalnosti. Zvaka, hoćeš malo ovo? Daj, daj mi se. Oš ti? Daj mi ovo jednu maramo. Evo i tako. Evo i tebi, Marina. Evo. Hoćeš? No. Pa već se stavio. Pa da imaš i ti. Ne, imam i ja. Svi imamo. Ljudi moji. Ovo je zakon. U taj mailu ćete vidjeti cijenu ovih proizvoda. Kako smo platili. I nije sponzorski. Sada bada. Mama. Ova hrana je jako dobra, zato što mi mrkavi da smo nešto primili da dobijemo na kilaži, ali baš moj, na mene se ništa vrata. Hvala se koji školite to kamenu. Tako da, vidite ga. Hej Marina. Ima da večeras bude turm. Beča. Turm do zore. Nemo ga svaku noć i tako i tako. Mislim, sad ćemo bolje čagati. Kambija, čite nogice. Čekaj, kaj ti još imaš? Oj, nisam se bolj. Ajde, zemlji ti. Zemlji si i ti, ajde. Čekaj, da imaju kreća.
Nema. Baš ga ne vidim. Nisi vendač, ali ja ga ne vidim. Ona vrima, vidi to. Dragi Tiko, evo, dobio si kandidate. Jedemo McDonald's, hrani. Kod nam možda mi se javiš. Tagirat ćete na klici, pa možda. Mene ćeš se brzo sjetit. Pa nema njega kopirat onda. E, pa to je izazov. Ja znam da će nam pratiti i prigovarati. Vi ste neko obitelj, jer ste među nami. Pa koji put možemo? Vi ste eko obitelj, a jedete nezdravo. I tako. Ne da je to bolje nego kaj mi kuhamo stalno. Ovo mi ono si sve mrak. Ovo je možda na tvoj dio krompirića, jer su se bili krompirića svi zasoli u vrećicu. I hvala dostavljaču koji je brzo dovezio. Da. Onda nam trpaju led u kolu, bilo koje piće. Dobro ljeto je. Da. Ja vam bude mitin, ja sam mi da barem izavljeno. Ej! Moram biti jedan takav video. Come on, tak ti je svetlo. Gotovo. Tebe nogice čekaju. A? Tebe nogice čekaju. Ah. Ah. Pa to sad naručio. Ovo sam se naručio. Jel mu ovaj dva roga drži, ova ti sa predsjednikom? Ne. A, kišobran. Kišobran, da. Ja mislim da je iza kamere rogo. Da, baš. Mislim da bi ti trebao dobio otkaz.
Baš ćemo čuvati za trogove. Ajde, Marina, jedi te nogice. Ima vremena. Znači sve. Ona mi je žubra. Mrva je. Ovo je trezbo stvrno. Ovo sve i potamo ne. Pa ne, nisam se jednu nogice. Ovo ću. Ja me tu ti 20 kila više. Sutra kad dođeš u kući, neš morat ni šest. Ovo je fucking brutalno. Za tebe je, no? Tamo cepaj. Samo cepaj. Kaj je ne? Niš. Puna sam kodila, daj molim te sviđuj, jer... O Bože, s tobom jeste ko sa onom... Ko sa onim prasetom, prasetom koji je došao jedno... Sad bih te... Daj molim te. Nije valja da ti se počela štucat koji ima. Ooo, saznam na koga je. To me ja ne jedem, ono dohladno. A zamisli tek da to je da piješ. Onda bi ostavljeno cima mislo. Onda bi bio Zagreb Karlovac za 2 minute. A šta će Marini ostati? Pa kaj nismo ne ručili... Ja sam što je dio pojela. Ovo ću malo pomalo, ovo možeš usmeće. Daj to tako. Jesam se sad i snimao. Nisu to još malo. Nemam celku pa nikim. Ljudi moji, ovo je toliko dobro bilo. Iko moji dragi, na kutu su kvalite. Pa ono, danas je hrana bila ono, ručak, rižoto sa saftom, sada McDonald's ono. A ne da gdje će strobiti. Ništa. Sutra imamo dijetu, svi kolektivno. Sutra dijeta. Sutra idemo vući terljače. Na sajelu, lijepo, vućemo mi. Eto, ljudaki moji dragi. Dakle, čekaj, ti si svi naručio šta? A, ovo, da. Chicken box. Da. Chicken box, chicken box je šta ovaj? Šta imaju to? A to su... Ajde Goga, to smo ti i ja jedan po cijelu ne hvatit ćemo.
To su pileći medaljoni, mislim. Tako je. McNuggetsi. Tako je. I ovi... Pomfri. Da, ali mislim da je još jedan... I pileća će nogice ili... Bravo. Tako nešto, da. A ti si se naručila šta? Znači, double bug taste, gdje je tamo, da? Da. Tu i ovi nuggetsi. Nuggets, što je, to su šta nešto sa pomfri. A sami smo sami. A pomfri je nam, su nam ono utrpali ono, jel? Ove. Naručila sam se ledeni čaj jer ja... Zašto su dali dva pomfrija ako ti, jesi ti naručila sebi pomfri? Jel onda bi je u ovome, on dobije u kutiji pomfri, zajedno s ovim... Onda nema... mi je maznuo ovakve, ovo s ovim. Jesi ne, ovaj pomfri ti je sa, ovaj pomfri ti je s ovim. A ovo tu je sa... A ovo je, to, si, to, to smo ja i ti dobili, ja sam dobila za ovo, a ti si dobila za ovo. Aha, dobro. Mm. Samo što su se, rećite ove kesice u kojima su bile pomfri poderava. Pa se zato da. Eto, ljudi, istreslo u vrećicu. Mi ćemo se možda još tokom večeri javljati, a možda i ne, ne znam. E, vidjet ćemo, to ću vam reći, vidjet ćemo kako nam... Mislim da ne, večeraš ono... A čuj, nikad ne znam, vidjet ćemo, možda ne, možda ovo je, sutra. Ovo ćemo, ovaj video ćemo nazvati McDonald's večera. Jeste, jedemo McDonald's. McDonald's večera, jedemo McDonald's. Dragi Piko, evo, da ne misliš da jedeš sam, dobivaš konkurenciju. I ko zna, možda bude neka suradnja, pa dođeš u Zagreb, pa mi, ja, Goga, možda i Marina, razvalimo po McDonald'su. O, to bi, Isuse Bože, 3 kile sam dobila, pa još da sloma ide po... To, to jedino možemo dok mali bude veći, to sad dok je mali beba. Pa mi će kod bake, a mi idemo odraditi posao. I to je to. A mi se vidimo, pozdrav. Vidimo se, da. Vidimo se, odjavljujemo se. I kako kaže Gordana, do sljedećeg susreta. Da. Da. To bi bilo to za ovaj video, šerite nas, lajkajte nas. O, boka mi, da. I kao do sada... Dalje preporučujte komentare. Odlično. Komentare primamo i to je to. Odlično, Marina, čestitam. O, ovo nisam znala da se snima. Ko zna, možda tvoje podrigavanje bude SGH. Ništa, ljudi, supruga je odjavila video, mi se vidimo. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg sinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mala mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa... Oni tu predivni. Danas je 9.6. Datom govorim da se zna kad je mali. Mislim da. Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav.